Ne može, ne može, ne može.
Thank you.
Tu više idu pičku materina, jebate. Sve pamet i znanje u pičku. Ajde bre, skači to bre, nemoj pojma, ajde igraj malo. To lopta.
Devetka sama. Pustimo što piše. Gori na liniju ovdje, na liniju se gori. Seci unutra! Jo, pa vrati loptu, idu pičku, materinu, jebete, Bog, evo, što ti kaže, ja bih ga izbacio odmah sad, evo, sreni. Ko da je san? Jeli bre, ne bleneš ti bre, šta si vidio, kakva korna bre? Da, da nije. Ne sviđa ti se, da. Izlazi bre! Seci ga tu bre! Druga, Vlado! Nema gdje bre, pazi druga strana bre! Jel' da priđe neko vam, a? Pa jebo je ti! Koga igra on? Išti ga, devet sad.
Ništa, ništa, folira vreme! Ajde, ajde, ajde! A sam, da je bio imao kop. A sudi, nasiraj ga malo. Nije malo što. Čeo je uče i ljudi. Ja bih da se vidi. Novak, ajde pred kamere, daj izjavu sad ono treću polu vremena. Uđi u kameru, neću. Evo Saša Loklera je. Nije mi niko ni kartu plati, gde su oni što se sviđa? Ko mi će, Đorđević, ne znam. Mi će vidjet sve. Ja još mi se kodobarni. Rekao sam joj u Beležine, da nisam platio. Ja volim Boras i hoću tamo. Vidimo da je
Dobro,
Ajde, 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 ajde,
Daj, Filipe, šta radiš previše, Filipe, idu pičku mati. Ode! Ja ćemo da je u prostor lako vidio. Ja ćemo da je u Daći, breko! Ne! Zađi, da. Je tako? Ajde, da se vidimo. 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 Ajde, da se vidimo.
Prvo je drugo bolje. Ne, boli ga je zvanje, nešto mi glavi. Ovo je dobro vidi ovo. Ne sad ovo je broj, ja sam nešto nema digaš unutak. Dobro neki svoj vrijeme sa parim. To ne znači. Ajde. Evo, ja. A vam je koji đavo jebote. Filipe, jebote, bok. Daj, gađo, jebote, gađo. Bo te prazan gol ne možeš pogoditi. Ljubim.
Imali su i pauze. Pametno što nije svirao, jes, pametno uradio. Prvi put, a pametno da uradio. Ali nije prvo. Ja sam dao. Ja pao od tako. Bravo! Bravo, Duki! Na pogleda, Karadža! Da vodi ga Karadža! Tako je, tako je. Čega bre, koji vam je kurac? Tako. Oni bi nas to Moj novo klub to je, jer ga prima čovjek igra sam, neće smije jer naše šanse da bi obi dobio gol. Pa mi smo da bi druge, pa ga gova je kapitan Ljubo i Stupi, pa znam i mene. Mogu da sad još drži ga, jer je već ti da Znači sad ide Petra Vruka slobodi, pa ide prvo isti, zato mi isto kupa i druga. Pa ide da je danas različno.
Ne, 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 ne
Je li bre, ko sudi ovde? Šta je ovo bre? Hladna je sala. Hladna je. Evo ćete da vodite panu, pa sad li ja. Pa, da je pavnice, ubele vreda. Odiš jedno leče, usti ime. Koliko ti treba ovaj prekid? Šuti na gome! Marko! Ili kod toga. Ili za meni. Deset. Ne. Lepo je u suha. Ter, a ovo brate, onako zgrada. Ojče, bre, bre. Božo mu. Ne bučka. Marko! Pičo! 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 Tako, njega! Šta je ovo istere ga napolje, bre? Šta je ovo? Krto, crveno! Jeli, bre! Daj, istere, tu budu ovo napolje pobjede! Ovo je drugi put više, bre! Ajde, bre, šta ti? Drugi put, bre, alo! A udar, istere napolje, gole! Istere ga napolje, bre! A napolje izlazi, bre! Crveni mu daj, bre! On ti presuđuje i sudi ti sad. Po vreme ti sudi, bre, kad ti je ti? I da zadržava i da vremenuje sve, bre. Detka! Gledi da čuva svoj ponašanje, malo, alo, detko. Ajde, ajde, bre! Ovre, sudija, posjeća, produži dva minuta. Da, pričaš sa njim! Evo krenda ti se smeje, vidim smeje. Zamrzno ovo dugovače. Ej, bravo, bravo ste se gozi. Ajde.
Nemoj ti izbacuješ! Opet ta devetka ga udarila, čudio! Sad,
Ofsajdu, šta je s vama? Ma gde, kakav ofsajd, ni pod razvoj. Ma gde, pa nema šanse da ofsajd bude, bre, kakav ofsajd. Francuz! Franc! Francuz! Rakovica! Idi, Duki! Sam, Duki! Pa daj bre, šta radi ovaj čovjek jebote? Jebote, čovjek leži, ovaj ga gazi jebote. Kako ti izvrti? Odi me na fitu.
Pa taj se samo dere i pada, evo te. Bravo, bravo. Vrči, Dule! Šta gledaš, šta gledaš?
kad sve vidi. Mene stano, ajde, trči dole, ajde. Viđi ti kukučko. I odaj, sine. Ne, bre, mi je ovo, bre. Spor, ono mu se da pas na... 2-0, da. Ga to zada. Koga? Ne znam. Bilo u tome, ćemo pas na... Ajde! Evo ga! Ajde bre! Otvori, Duki, otvori! Dobro, ovo lopu, da li su normalan? Jebote! Zađi, Mika! Nema ništa. Ajde, Karaža, sad pričamo. Dajem mu karton sudija, bre, 10 puti! Da, dok je. Izađi, Mika, izađi! Irina!
tako, viš, pressing i gotovo, uzavljamo na lopu. Leđa. Stojite, Svaki duel ga bio je. I to sve po lopti. Napucaj ga, da probio drugi žuti. Ajde žuti, bre! Ajde bre, brate. Para, Roberto. Yeah.
Amore, ok! Kaži mu glavanja, kaži mu glavanja! O, kako? Lepo mu je dao. Lepo mu kaži da mu dao. Ajde! Šutiram ovu okrenu, to je njegov zašto. Bolje da šutim na gore. Dobre, s košarka. Ali okrenu s leđima, što mu daješ, kada te ne vidi? Ej, pa što se ne vada da je vidi? Pa budala, što se ne okreni? Da, onda kao ovaj sad krije pod dao vopu. Nego, što mu daješ, da je vidi? Super dao mu vopu. Nije trebalo da vopu, nije trebalo da vopu. A budala, nije trebalo da vopu. Dobro. On će svega tera, vidja, pivo, a gola, ne treba se naći. Ne, ne mogu. Vi tražiš mesija. Nije mesija, nije dao mu vopu. Da, ne, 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 Apa mi. Ja, na ovom terenu je to. Ja plaću 1000 kuna. Ja ne mogu da mu Druga! Drži Thank you.
Tu da se dešava nime. Brže, Gošo! Dušan, idi, daj go! Ne! Ne! Ajde, ajde.